Dobar dan, dragi moji, 1. jun, pola 5, Kalemegdan, Beograd. Malo sam uvećao ovde su uglavnom deca sa roditeljima i golubovi. Ovde da sedim i veoma mi je dosadno čim snimam ove gumene igračke za decu. Sad ne znam, recimo Niška tvrđava i Petrovaradin, Novi Sad, ali ovako organizuju neke manifestacije. Znam da ima Exi, znam da ima tamo jazz festivali i to, ali ovo je recimo ovako kao neki kombinacija handcrafta, turizma, fast fooda. Eto, možete pišite u komentarima kako to kod vas izgleda. To su dva najveća grada u Srbiji posle Beograda, eto. Sad sam provalio da ovde u blizini baš nigde nema trafika. Evo, ovo je kraj Knez Mihajlove, ovo ulica Kralja Petra, tu je Rajićeva, tržni centar. Ovo nije trafika, ovde je kafa, kolači. Čeka se red za menjačnice, turisti, crni, beli, Arapi, pitaj Boga. Ništa, sjetio sam se, najbliža trafika je ovako još jedno 150 metara ispred mene, a od Kalemegdana skoro 500 metara. Ovde vam je trafika. Posle pola Kneza nema više trafike. Čeka se ovde red, njih 3-4 ispred mene, jebi ga. Fale trafike u centru Beograda, eto. Crveno za pešake, ali nema žive duše. A tamo su studenti, skupi se njih, otkud znam koliko može da ih se skupi, ono, od 50 do 100, 200, 300, kako kad. I onda idu, urliču, mašu zastavama. Njih 300 traži pravdu u ovom haosu. Đueču. Paprikašu. Ništa, evo je ovako ulica Dobračina. Idem nizbrdo. Skroz na kraju ulice se nalazi Dorćol plac, tako se zove neka stara firma, fabrika, pitaj Boga koja, da li Minel ili je tu imala svoj autopark, kamione, verovatno, i to je pretvoreno u 2, 3, 4 kafića i tako prostor za
neke manje sajmove i prezentacije i tako dalje. Idemo tamo. I dalje se spuštam na dole. Knez Mihajlova je na brdu, sad se spuštam nizbrdo, bukvalno ovako ispred mene je reka, to jeste Dunav, ovako skroz dole još kilometar, dva, šta ja znam koliko ima. Sad ovako svi su čuli za Čukur česmu, ne znam da se tačno ovdje nalazi, ali ovdje je spomenik, evo ovako. Jedan lep mini Morris kabriolet. Ovo je jedna stara kuća, ali neće mi na snimku ispasti tako dobro ovako kad je ja gledam, jako je lepo, jako je stara. Evo, prvo sljedeća ulica je Strahinjića Vana. Nema neke. Evo, bukvalno sam sišao s brda i ovaj deo ovdje je ravan, zaravan. Pa ne znam, do Dunava odavde ima, ajde, kilometar, 500-600 metara kilometara, nisam načisto. Eto. Da, ne znam da sam rekao, Mikser festival se održava na Doršel placu, pa ću i to da uvatim malo, da snimim. Što je muzej nauke i tehnike, koga interesuje, eto. To vam je ovdje Dobričina i Skenderbegova raskrsnica. Prilično je mirno s obzirom da je ovo Beograd. Iako je nedelja, eto, nekako je mirno. Pretpostavljam da neki kući odmaraju, a neki su van grada i onda nekako, eto, retko može da se osjeti ovako neka mirnoća u Beogradu, toga više i nema. Bilo je ranije godina tu i tamo, a sad sve ređe i ređe i ređe, manje i manje i manje. Tu sam pri kraju Dobričine ulici, tu ima još 2-3 kafića. Imaju oni svoje tu koji vole da dolaze, da piju kafu, espresso i da kuliraju. I ovdje je mirno, nekako lenja, onako atmosfera. Pojma nemam nija da li ima išta zanimljivo. Evo tamo je jedan stage. I ovdje je ovako. Ništa, sranje, jebi ga, ili sam ja došao mnogo rano, bit će tu neka svirka i to je sve, eto. Tako da ću ovim da završim ovaj snimak. Sad tu se nalazi kafić da se ja počeo pijem espresso kafu negde oko 2010, 11, 12. I tako da mrzim je tamo, idem tamo, sede neki, eto, tu ima možda jedan restoran, jedan kafić, 2 kafića, ko zna, zaboravio sam više. Trebalo bi da ima jedan restoran i jedan kafić. Tako da imao je neku cool svoju atmosferu i ljudi su dolazili, prepoznali su tu atmosferu, našli su se u njoj i odlično je radio, perfektno, najbolje u celom Beogradu. Tu sam počeo, eto, ja da dolazim zbog atmosfere i tako počeš piješ kafu i tako dalje. Ovo je jedna od retkih kuća sa dvorištem u Beogradu, sve manje i manje ima toga, raritet. Pozvao sam par mojih prijatelja u grad, ali evo, jedan se sprema da ide na posao. Dvojica, trojica odmaraju. Jedan je kaže s devojkom, jedan je kaže umoran, jedan spava. Eto.
Ali generalno lepo vreme, glupo je biti kući, ali tako je kako je. Ovo je ambasada Jamajke. Sada sam bio na jednoj zanimljivoj izložbi pre godinu, 2 dana. Posvećena je bila autopsiji umrlih, poginulih samoubica, koga god. I bila izložba posvećena prvom doktoru, lekaru koji se bavio time, zaboravio sam mu ime naravno, ali bilo mi je jako smešno i zanimljivo. U jednoj tegli su stajale koštice od trešnje ili višnje i kaže neki čovjek se toliko prejao trešanja sa košticama da je umro od toga. I gomila je još tu bila nekih, pitaj Boga, predmeta, koga, sve čega, razna, ono što se kaže, ubistva, samoubistva i tako dalje. Autopsija se znači odradi do samog kraja i nema, dok se ne pronađe uzrok. Zaboravio sam, bilo je tu bezbroj primjera kako su ljudi ili oduzeli sebi život ili ih je neko recimo ubio. Možda čak i komadići neke kože, zaboravio sam, ono, nije bilo toliko surovo za gledanje. Imali smo vodiča koji nas je vodio kroz celu priču, meni je bilo jako zanimljivo čak. Nije bilo nešto strašno. One koštice su mi bile najsmešnije. Ono, bila ih je skoro puna cela jedna tegla, ona za pekmez ili ajvar. Ovo pored mene je prva beogradska gimnazija, mislim ovde u podrumu da se vežba zimi, kako se zove, alpinizam, pentranje uz veštačku stenu. Da, Cara Dušana ulica, ovo gde se nalazim. Eto, ulica se odjednom probudila, eto, ko će ga znati. Tako je to ovde. Evo sad i tramvaji, buka, a pre ne znam, 20 minuta nije bilo žive duše. Eto, tako je to jednostavno, to niko ne zna. Ništa, to je to, eto, ja se odjavljujem, pozdrav.